Vane, molim. Ko je izmislio priču da je Miljan meni oteo mikrofon? Ti, Miki ili ko? Te usta, jebaću ti mamu za ovo. Zovice, ja sam rekao da mi se učinilo na žubici da sam video da, da Miljan je uzimao, pošto video da je Bora uzimao mikrofon isto pričao. Zorice, svaka ti čast, ljubavi, svaka ti čast. Smradi odvratni. Ja sam isto ali tako... Ali nije bio i drugim pevačima jest. Ja sam isto tako, pošto je Bora uzimao mikrofon, čini mi se Zoko od tebe ili od nekog pevača, ja sam 100% bio siguran da sam video Miljana koji isto uzio mikrofon od tebe. I čestita za drugarima Novu godinu i ostalo. I sam 100% ubeđen da je od nekih pevača to uzimao. Nije od koga nisam uzimao mikrofon i najavljivo Novu godinu i to. Kažem, možda sam ja pogrešio da je od tebe, ali sam 100% sigurno da je od nekoga uzimao mikrofon i to. Ja ne znam da li si ti bila u pitanju ili možda gospođa Vera Matović. Dovedite Veru. Ali sam siguran da je uzimao mikrofon. Sad možda nisam pogrešio. Nije od koga što se tebe ti... Ako sam u globalu... Ja sam video da doživim nikoga. Ja sam video da doživim nikoga.